Ivica Dačić, ministar spoljnih poslova, nam se pridružio. Dobro jutro vam želim, dobrodošli u jutarnji program. Da li se vas dvojice nekad zajedno nastupaju na televiziji? Jesmo, ali retko. Iako ste politički prijatelji, članovi koalicije, u zajedničkim akcijama ste bili uglavnom na motoru. Sada nastupamo zajedno kad isto mislimo. Dobro, ali bilo je... Ne, bit će previše u isto vreme. Da. Previše za jednu emisiju. Ali kad se vozite na motoru, ja sam čuo da Ivice, ti tako pritegneš palmu da umalo ga ne udaviš. Je to tako palma? Slušaj, mogu da vam kažem da moj brat Ivica je sada postao takav suvozač da ja s njim mogu da idem na takmičenje, na reli. Siguran sam da... Ja mislim samo da treba da nabaviš onaj motor sa... Kako se zove? Onaj sedište pored. Ali teško je ono u krivini da se vozi. A Mariću, mislim, postavljate ovako pitanje samo zato što ste ljubomorni, što i dalje niste vi dobili one sandale obećane. Pa ne, pa ona meni obeća one sandale. Ali ja nisam, ja sam sad prešao na patike. Koji broj nosiš, Mariću? 41. Odlično, evo odmah će sutra da dobiješ. Da, sutra, ali u jutarnji program ti dolazi. I da probate u jutarnjem. Da, i da probamo. Da. Pazi koliko... Ako čarape nisu i cepane. Da, tako je. Koliko to ljudi, koliko pažnje izaziva to što mi radimo, na primjer, vidi se iz tog slučaja. Znači, čak su u nekim medijima analizirali kako smo se obukli. Od prošle godine, pošto to kod njega je jednom, ja odajem jednom godišnje na... Nije, a čekaj, ti si dva puta bio u istoj majici i istim sandalom. A onda su treći put smo promenili. Ne, ili, da, promenili. Ali tebi je supruga rekao, nema smisla... Tako je da nema smisla da idem u istom dok. Evo, ona te je dizajnirala da ideš na motor. Tako je. Pa neće ljudi da veruju da je to druga godina, da. Da, od prošle godine. A imate... Znaš kako, kad mi prođemo tamo motorom, oni ljudi prvo... Ne mogu da veruju. Ne, prvo ne reaguju dok se sjete ko smo. Mislim, ono, nisu očekivali da mene vide tu. Pa onda kad se mi prođemo, oni se javljaju. A Ivica jedino ide na more kad ga ja pozovem. To je tačno. A nije li kad si igralo kolo? Nisam. To ste propustili. Pa ja odem na otvaranje tog događaja, to je na početku. Htio sam da idem i ovdje na zatvaranje, ali... Nismo mogli, pošto smo imali sednicu dve vlade u Trebinju, pa... Ali tamo je Palma... Kako njega gledaju tamo? Pa on je institucija, ima crkva jedna u Paraliji i Palma. Čekaj, i ti si... Čekaj, to su dva gradonačelnika, grčki i ti. Pa ja sam dobio titulu počasnog građanina grada Katarini. I jedini Srbin koji je dobio takvu titulu. To je centar te regije tu. I ta regija ima pet opština gde Srbi odlaze na more. Međutim, sad sam donao odluku da otvorim još jednu kancelariju. I vidjet ću u kom mestu, dvomim se dva, tri mesta, neću sad da kažem koja. Pošto veliki broj građana Srbije odlazi na tri, četiri destinacije. I da ti ljudi koji se nađu tamo na letovanju u tom delu mogu da zovu tu kancelariju koja... je fizički, pored njih, da im pomogne u slučaju ako treba pomoć. Ja sam, možda sam ti to pričao, više ne znam šta pričam kod tebe ovdje, pošto toliko često sam gost, ne znam da li sam već ispričao ili nisam, ali tako, pošto putujem mnogo i onda, pošto dok je bio ovaj avion, naš Falcon veliki na popravci, pošto je 37 godina star, pa je morao da ide na generalni remont, i ja sam ga prvi probao, znači sve je u redu. A nije, ali bilo u novinama da nije poletao. Ne, ali posle su ga popravili, pa sam išao za Banja Luku. Tako da smo to čekirali da može da leti. Ali pošto ima sad mali avion, ovaj Learjet, i onda on mora često da sleće. I na to takozvano tehničko sletanje, da uzme gorivo. I tako, ne znam gde sam bio, i sletao sam u Hurgadu. I ja sletamo, izađem, ono me čeka guverner oblasti. I kaže, znate vi mog prijatelja Dragana Markovića u Hurgadi? Kaže, ja se spremam da dođem u posjetu, mi se bratimimo Hurgada i Jagodina. Čekaj, Palma, s kim si se ti sve pobratimio? Sami se javljaju sada. Evo, bila mi je sada pre neki dan ambasador Kipra i prva rečenica njegova je
da li vi želite da vam ja obezbedim neki grad na Kipru da se pobratim? Kažem, kako da ne. Evo, kaže, ja ću da vam javim za mjesec dana koji je to grad i da mi ubrzamo taj događaj. Ne smeta ništa. Ne može da smeta, a može nekada da zatreba. Da. Ali neko šta ništa. Inače, na Kipru Nikozija, kako se kaže na grčkom, Lefkozija, znači bio beli grad. Ali pa, i to bi Beograd mogao stvarno da se pobedi. Mada ne znam koliko je to... Pa zato što nema more Nikozija. Pa Ivice, znaš šta, ti si bio tad manji funkcioner, neki važni su se već bratimili sa Nikozijom. Da, pa dobro, to je bilo... sa bankama. Ali još ne nađu smo te pare, gdje su... Čega, gdje su te pare? Ali niko nije našao te pare. Nisu našli pare. Je bilo sve izmišljotina. Ali, Palma, ljudi su zapamtili kad se ti pojavio na inauguraciji Trumpa i na tom molitvenom doručku i ti si se tad bratimo i sa nekim američkim gradovima i svi su onaj snimak zapamtili koji je bio hit na YouTube-u, kako ti igraš u Americi. Da, nisam bio na molitvenom doručku, bio Dačića. Inače, ja sam bio jedan od govornika na balu u toj organizaciji Sistrin City povratinskih gradova i rekli su mi, ja ću biti jedan od četiri govornika. Gde ću ja da budem iz Jagodine jedan od četiri govornika? Kažem mom portparolu, kažem, a to nemoguće. Uđemo mi u tu salu, četvrto ime je moje, Dragan Marković Palma, Srbija. I sad kažem, nemojte dugo, minut i pol, samo da se dokopa mikrofona. Da. Od mikrofona me niko neće razdvojiti. I pričao sam jedno četiri minuta, kažem, preteros. I da vam sad skratim priču. Dolazi jedan Amerikanac. Dolazi jedan Amerikanac i kaže, evo, ja sam se sada posvađao sa ženom. Zašto? Kaže, moja žena, vi ste mnogo namršten, kad ste pričali da ste vi loš čovjek, a ja kažem, ne, to je njegov stil, takav. I kažem, moja žena hoće da igra sa vama. Ja kažem, znači šta, ja ne igram sa tuđim ženama, samo sa svojom suprugom. I nisam navikao, a da vam kažem još nešto, ja bih vas ispoštovao, nego me nešto noga boli. I ja ga tu kao otkačim. Međutim, posle ja počnem da igram, a on mi preti. A sad te ne boli noga i pokazuje mi... Pa ima kako si igrao, džez. Ima. Pa to, o tome govorim. Da, pa ne igra se tamo kolon. Ja se znalazim... Čekaj, bilo gdje čovjek da te baci? Da li u more da igraš kolo, s Amerikancima da tancuješ? Je li ima da se ti negdje zbunio, da nisi znao kako se ponašaš? Ba ja se snađem, pazite, imam ritam urođeni. Naprimjer, za razliku od Kebe pevača, on sve u kontru ritma i kad peva, ali je dobar pevač. Ne, to je neprevaziđena je ova Tereza May. Da, ili kako da ne. Kako da, niste to gledali? Nisi gledali? Ne, nisam. To možemo da pustimo sutra u jutarnji. To možeš odmah da pustiš sada. Evo, ja imam na telefonu kako igra Zaharova i kako igra Tereza May. Kako se Zaharova snašla u Gucci? Je li igrala igre? Palma je bio tu, je li? Pa bila je malo suzdržana ili bila sa mužem. Čekaj, i muž je bio tu. Da. Dobro, ali se ona snalazila. Jer nauče da igraju... Ne, to je, da se razumemo, Zaharova je, ona je svestrana. Ona, to isto mogu da vam ostavim, ona je napisala neke pesme. I 3-4 veli poznate pesme se sada vrte u Rusiji sa njenim tekstom. Čak je za jednu pesmu napisala i muziku. I dala je poznatim ruskim pevačima... Oni pevaju njene tekste. Njene tekste. A ima i njena muzika. Znači, muzički talent ona. Da, da. I ona je svestrana. I onda ona ima taj osjećaj i za ritam. Ona je u stvari, kako bih rekao, ima osjećaj za komunikacije. Pa to je i posao. Tako je. Ona od svega napravi neku vest. Naprimjer, ovdje kad je došla, napravila je selfie u teretanju. Prije sastanka sa mnom. I sad onda svi mediji objavili priprema se za Dačića. Čekaj, da li je neko se pripremao za sastanak s tom u terenu? Pa čekaj, da, ali eto, ona od svega napravi vest. Ili onaj prsluk što sam je poklonio, to je bila njena kreacija da... Dobro, i ona je rekao da... Uče, je li tako? Ali ona je rekao da si joj ti uzao meru... Ne, ona je rekla da kako sam pogodio, a nisam joj uzao meru. Znači da je to pitanje iskustva. Eto, sad radim. Eto.
Onda me Vučić zoveš, koliko si joj platio da ti pravi, kaže, rejting ovaj. Ali, počnemo pričam, pošto ti pitao kako se nalaze ovi stranci. Ja često, to sad ljudi pežurativno, ko hoće da me napada, pa onda ispada da ja ne radim ništa drugo osim što pevam. I što zabavljaš te. Ali to je sada jedan potpuno drugi nivo i ja zato hoću i da pozovem vas, novinare, da budete prisutni kad tako dolaze neki strani predstavnici, jer naravno sastanci su sastanci, ali ručak, večera i tako dalje je već nešto gde možete da imate i određenu dozu. Ja ću da igram, Ari će da peva onda. Prisnosti. Afrikanci. Oni su rođeni za naš ritam džej i narodne muzike. Ti si sve iznenadio da nisi znao šta radiš sa afričkim liderima, nego kad si pustio džeja, to... Slušajte, oni nauče kolo da igraju za 5 minuta. Za razliku od naših ovde koji još ne znaju. Jesi, tebi teže strance ubaciti u kolo ili ove naše političe? Naše političe. Ja kad dođem tamo, kad dođe moja delegacija iz MSP-a, pa pola njih ne zna da igra. Meni dođe, ja moram da... Onda imam kriterijume za prijemu. A čekaj, imate vi neki tamo deo, ranije u Titovoj diplomati imali su oni instruktore za okretne igre, za kola, za sve. A kod vas sad to može bez... Nema, pa to je ukinuto sve u eri modernog doba. Znači, ne mora to. Ali evo, pominjate Zaharovu. Mnogi visoki zvaničnici izgleda nalaze ventil u umetnosti. Da li je to igranje, da li je to muzika? A jeste pevali nešto zajedno, ti i Zaharova? Nismo pevali zajedno, ali ona... Ja sam pevao, ona igrala. Pa to je tako i treba. A Lavrov i ja išu. Lavrov i ja smo pevali, on voli to, također Šojgu. Ali recimo neke... Ali pazi, mi smo stvarno ozbiljni ljudi. Ali neki snimci provale se, a neki ne. Pa slušajte, provale se zato što je to previše, zato što je to... Toliko ima ljudi tu da je to nemoguće da se... Snimaju mobilni telefon. Jeste, danas je era mobilnih telefona, da je to nemoguće da se... Da ostane u malom krugu, da. A sa druge strane je tako kad je u nekom malo zatvorenijem krugu, onda se nikad nije desilo zaista da nešto, osim ako neko nešto stvarno hoćete da pustite. Ali ja sam konstatovao da Ivica dobro peva, ne zato što je on moj drugi dugogodišnji saradnik. Znači, uvek kada su u Jagodini pevali najbolji pevači kao što je Ceca, Brena, Haris, terali su Ivicu da peva i oni pevaju drugi glas Ivici. Drže mu tercu, tako muzički rečeno. Ovi pevači, ja. Pevači. I ja sam rekao, ej ljudi, pa ne bi oni pevali sa njim da on ne peva tako dobro. I mi nikad ne možda propadne. Pa dobro da ti kažem. On peva, ja igram. Kad si na funkciji, onda si i lepši. Pazite, dižemo moral. Čekaj, i lepši, i lepši. Onda si i lepši, sve si. I mlađi. Evo, Irina mi je rekla odmah kad sam došao, kako ste smršali. Jeste smršali. A kako? A ti si rekao da si propao. Pa ne, to u mom kraju... To se u mom kraju tako kaže, možda i u Draganovom dole. I u mom, kako popravio se i popao. I propao, kaže, što si tako propao? Ili se opucao. Pa što si tako propao? Moja supruga, tako kad smo prvi put otišli, kad smo tako počeli se zabavljamo i otišli dole u Žitorađu i sad moja majka kaže, što si tako propala? A sad ona gleda, ne razume čemu se radi. Če, a ti je rekao? Da kaže, smršala. Sve kako je rekao kaže. Pa da što si tako propala, jer tako se kaže kod nas za... Ali vi, gospodine Pavla, nikad niste propali. Ne, mi ne smemo da propadamo, mi ne smemo da smršamo, da ne bi ljudi mislili da smo propali. Ja nikad nisam pio nikakve čajeve kao ni Ivica. Niti sam ikada išta mazao po glavi da mi poraste kosa. A jesi da mislim ja sad da budem neki trša. Trša. A još crna kosa. A čekajte, ste gledali slike njegove kad je bio... Da, puštavi smo te snimke. I ja sad nosim tu sliku. I pogledajte, nisam ovo ja. Vidite, ja sam... Pogledajte, evo to sam ja za fotografiju. Ja sam sad kamuflirao, a inače ostam ove. Da, da mi dozvolite da odem, pošto u 10 imam... E, sad da ispričam za Ivicu. Juče gledamo mi on gost na Pinku i kaže, znate šta, ja se žurim, moram da idem na jedno mesto. Ja sad sigurno idem negdje u neku zemlju, ali mi nije poznat. A ono diže na RTS. Pa ne mogu da kaže na Pinku, izvinite, idem na RTS, moram da vodim računa. Jel se žuriš danas negdje?
Pa ne, jedva sam se odbranio. Pink traže da dođem jutro su u jutarnji program. Da. A ja sad ne smem da kažem da sam obećao vama, jer to je onda konkurencija. A pa i vama nije lako. Treba to... Treba gostovati na dva mesta u isto vreme. Da. Nije lako. To je zakon fizike. Da ne zakon da fizike. Fizički ne, da bude. Ima jedino ako da. Snimiš. Ja sam jednom se sećam, nisam mogao nešto da isnimio sam nešto i oni da pustili u isto vreme na dve televizije. Sad baš zamislite. Dobro, da idem ja polako. Pošto nemaš nikakvu obavezu, mogu si da daš u 12 sati i po jednu radnu kafu. Problema nema. Slađu, gorču, jaču i slavšu, crnšu i vruću. Hvala vam najljepše na gostovanju. A tema našeg jutarnjeg programa je istorijska poseta predsednika Srbije Aleksandra Vučića Kosovu i Metohiji. I po istorijskom značaju ovu posetu mnogi porede sa 28. junom 89. govorom Slobodana Miloševića. Šta je glavna razlika između ova dva govora? Pa glavna razlika je naravno razlika od 30, skoro 30 godina, ili tako? Da, 29. I, tad je bila Jugoslavija. Potpuno je bila konotacija drugačija i moment u kome se to desilo, pošto je to sad već jedan period gde toga se seću samo oni stariji, znači to je bio jedan zaista težak i ključni period za Srbiju, zato što Tito je umro. Jugoslavija je živjela neke svoje posljednje dane. U toj, međutim, zaostavština iz te bivše Jugoslavije je bio Ustav iz 74. godine, koju su, gde su i Srbi sami kumovali svoje propasti time što su se složili sa promjenom Ustava, gde su pokrajine dobile mnogo viši status nego što treba. A pošto je Srbija imala jedina republika imala pokrajine, to je praktično značilo da kad god Srbija ne treba donese neku odluku, treba saglasnost Kosova i Vojvodine. Što je jedna neprirodna... A Beograd nije imao nikakve ingerencije nad Prištinom i Novim Sadom. Tako je. A, oni znači, su više bili u vezi bukvalno, sa Ljubljanom, čim pređeš, Zagrebom. Čim pređeš reku, pređeš i Zemuna, izađeš dalje, već se suočavaš sa drugim vlastima koji mogu da praktično daju veto na ono što se u Beogradu radi. U tom smislu se onda i odvijao jedan egzodus i u to vreme, to Marić zna, pa se o tome pisalo. Znači, počelo je sa zverstvima, seća se slučaja Martinović i tako dalje. Velike su bile žalbe Srba. I niko praktično, nije mogao da ih zaštiti. Onda se pojavio i taj takozvani memorandum, ili ne znam, neki nacrt memoranduma Srpske akademije nauka i umetnosti. Mi smo imali tu jednu, sasvim jednu, takođe jednu budalastu situaciju da je državno rukovodstvo Srbije tada na čelu sa Ivanom Stambolićem kritikovalo taj memorandum, nacionalizam, da je to srpski nacionalizam, a Milošević jedini branio Srpsku akademiju nauka i umetnosti. Jer kad su došli, izbegli se sa Kosova demonstranti, niko nije hteo da je primi. Primio je Ivica Račan i Dušan Janjić, niko nije hteo srpsko rukovodstvo. Tako, sećaš se da je ova i Rajf Dizdarević održao govore. Prebili su ih na Želodničkoj stanici. Znači, to je bilo jedno potpuno, znači, jedno i u srpskoj politici, Milošević u stvari bio prvi koji je počeo da govori o tom. Ma prvi je rekao, niko ne sme da vas bije. I u tome je taj govor i morao da se malo pozabavi i nekim istorijskim stvarima. Drugačije su tada bila vremena, kao što sam i rekao, Jugoslavija je počela da se raspada, ali i dalje su postojali savezni organi vlasti. Drugo, postoji i dalje neki hladni rat. Treće, postojala je, to je jednopartijski sistem i dalje bio. Danas je, imali smo vojsku i policiju na Kosovu. Znači, i to je bilo vreme... Imali smo Jugoslaviju, kakvu takvu. To je bilo vreme kada je Srbija se izborila da se ustavnim amandmanima praktično ispravi ta greška. Ovo je Srbija iz tri deva, najda se ponovo ćeš biti cela. Jeste. Znači, to je bio taj jedan kontekst. Kako se... Međutim, u to vreme onda su se javili problemi nakon svega ovoga, problem raspada Jugoslavije, jednostranih akata Slovenije i Hrvatske, pozicija nekih velikih sila koje su u početku govorili da podržavaju opstanak Jugoslavije, ali su to promenile posle nekoliko meseci pod uticajem Nemačke i Austrije, tako da su priznale te odluke Slovenije i Hrvatske. Onda je došla na red Bosna i Hercegovina. Srbi koji su tamo živjeli zbog nekih reminiscencija na NDH, na ustaške zločine,
i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini jednostavno nisu želeli da budu žrtve takvih jednostranih odluka i postavljali su pitanje šta će biti sa nama. U tim uslovima, evo ja sad još jednom mogu da potpuno odgovorno kažem da ako neko, jedno je dnevna politika koja je bila i u to vreme i gde je svako mogao da kaže Milošević je ovakav, Milošević je onakav, ali to su neke istorijske stvari gde ne verujem da bi se neki drugi političari drugačije mogli da ponašaju. Jednostavno, istorijski okvir je bio takav. Nije mogao Milošević da kaže mene ne zanimaju sada Srbi u Bosni i Hercegovini, Srbi u Hrvatskoj. Onda je Srbija dobila sankcije zbog pomoći Srbima u Bosni i Hercegovini. Nijedan srpski vladar nije mogao da kapitulira i da se preda i da kaže To je mogao Jelcin u Rusiji, iskoristio je onaj puč, pokušaj puča pod zapadnim uticajem i on je praktično ostavio Ruse da žive u tim bivšim sovjetskim republikama, ali i dan danas, koliko je prošlo od tada, Rusi koji žive u baltičkim republikama su praktično izbrisani. Oni, gde negde čak trećina stanovništva nema regulisan status jer oni ne priznaju Ruse, a ti ljudi su ostali tamo da žive. Tako da danas, kad Vučić ide na Kosovo, mnogo je drugačija situacija u odnosu na ono što je bilo pre 30 godina. Naravno, ceo taj i svega toga mi treba da izvučemo iskustvo i da izvučemo iskustvo u tome da treba tražiti najracionalnije moguće rješenje za ovaj problem i to nije lako. Nije lako zato što očigledno je da postoje politika dvostrukih aršina, odnosno nepoštovanja međunarodnog prava u jednom slučaju, a onda kasnije pokušaj da se ta krađa teritorijalnog integriteta Srbije legalizuje kao da je to nešto što je nepromenljivo. Ali evo, novine su pune dramatičnih naslova. Istorijska postava predsjednika Srbije Kosova. Vučić je gazi mesta Milošević u glava, pala zbog Kosova. Hoće li Vučić preživeti? Govori se da je i glava Đinjićeva pala zbog Kosova kad je promenio politiku. Pa ja sam to, ako se sjećate, ja sam to rekao, ja ne znam sad da sam kod tebe to rekao, kod vas ovdje rekao to, pa me onda Čeda Jovanović napao, a na kraju je sve stvarno ispalo tako, ja nisam govorio o tome da je to možda bio neposredan povod. Da se zbog Kosova može izgubiti glavu. Ali da je Đinjić pred kraj svog života, nažalost, počeo da se otvoreno suprotstavlja i da bude, da šalje pisma svetskim liderima, upravo protestujući zato što oni iza leđa nama prave nezavisnu državu. Ali evo, Vučić je rekao, preneo poruku mira, investicija, saradnje, a došlo je do demonstracija, blokada, paljevina, pretnji, šiptari pucali, tukli, pali, blokirali puteve. Pa ne znaju oni drugačije. Ali slušaj, tu su sve, oni su navikli na takvu vrstu. Oni misle da i dalje sad ovo pre 20-30 godina, pa sada oni treba da blokiraju neki put, da napadnu nekoga, da otmu nekoga i tako dalje. Izjavljači koji kaže da razume reakcije građana koji su izazvali protest. Ma da to nije put, on je tako rekao. Da. Pa to je sad neko da se nikome ne zamerite, da se ne zamere ni, pošto Tači očigledno tamo ne učestvuje u tim izvršnim komandama, jer on je kao predsjednik, nema ingerencije, jer tu vlada drži taj deo vezano za MUP. Ali ako je KFOR i ako je policija Kosovska garantovala Vučiću da i dala mu, ne mogu kažem da je dala dozvolu, jer ta dozvola ne postoji. Kako je garanciju? Ona mu je odobrila zato što to nije ni predviđeno se da je dozvola, nego samo on mora da najavi kada će da dođe. Radi obezbeđenja, radi sigurno. Drugo, da se razumemo, tu nije bilo ni 100 ljudi. Nemoj sada da mi pričamo da policija ne može... Ali zašto KFOR i EOX nije rasturio to i kosovska policija? Namerno nisu. Pa ja mislim da namerno nisu. Mislim da je to deo plana i iza ovoga svakako stoje zvanične kosovske institucije, jer nisu im se svidjelo te pozitivne poruke. Njima odgovara da Vučić šalje negativne poruke. Da je održao neki demagoški govor. Tako je.
ali on je zaista održao jedan govor koji racionalno postavlja pitanje gde smo sada i šta ćemo dalje. I u samo možda sad neko ovdje govori kao pa nije on rekao sada konkretno šta će da bude, pa mi ne možemo pričamo konkretno šta će da bude zato što mi još nismo ni počeli razgovore na tu temu. Mi sad pričamo o nekim idejama. Zato što da razgovaramo o autonomiji Kosova unutar Srbije, mislim da je to nije realno. Priština neće o tome da priča. S druge strane, da pričamo o tome da ćemo mi da priznamo Kosovo ovako kako jeste, notarnim aktima, mi to nikad nećemo da uradimo. Da se u Beogradu širi priča da on do nove godine mora da prizna nezavisnost. Pa to širi priču ovi takozvani, ne znam kako da ih nazovemo, opozicioni. Ja sam, juče sam gledao, juče mi je jedan čovjek koji se bavi istraživanjem javnog mnjenja pokazao odnos, mislim onaj odnos, kako se to kaže, prema ličnostima. I sada broj pozitivnih i broj negativnih. Broj pozitivnih to su ocene 4 i 5, negativni su ocene 1 i 2, a 3 su kao ovi koji su u sredini, ali oni se, ajde, ne računaju. Pa sada odnos ocena 4 i 5 i 1 i 2. I sad pogledajte, ja gledam ono, ja ne mogu da verujem, jer ja inače se ne bavim time, jer, znači, opozicioni ovi, oni svi imaju, znači, tu je sve 4, 5, 6 pozitivnih, svega. Negativnih 50, 60, 70. Pa to je nezabeležen slučaj, pa to ja mislim ne postoji nigde u svetu, svuda u svetu. Pa Vučić i Toma Nikolić, kad su bili u opoziciju, mi su bili u vrhu popularnosti, bili smo tada Tadić i ja i njih dvojica. Razumete? A ovi sada, pa to je nevjerovatno da opozicija koja treba po prirodi stvari da bude možda i popularnija nego vlast, pa to ne da su na toj listi, znači onaj ko gleda to, ko ništa ne zna o Srbiji, kao kad su došli da vide Koštunica da li imaš, ko ima šanse pobede Miloševića, onda su rekli, e, Đinđić ne može da pobedi zato što ima previše negativa. Ovdje kad gleda on to, u stvari ne može da odabere nikoga ko može da... Kad ne mogu da se bave politikom te ljudi. Pa čekaj, kako se bave nekom politikom kad ima 6% pozitivnih ili 5%, a ima 60-70% negativnih. Tu nema prostora za... I sad pričamo mi o njima. E sad, oni lansiraju te priče sada da će to nešto da sada, da mi moramo nešto da priznamo, da smo obećali da priznamo, da ovo, da ono. Slušajte, ja još jednom ponavljam, pošto sam učestvovao od samog početka u svemu ovome. Je li tebi neko tražio da priznaš ti? Taman posao. Pa čekajte, ljudi, oni to nama ne smiju ni da spomenu. Gde ja njih optužujem, mislim, Evropsku uniju, što smo gubili ovoliko vremena i što smo, oni su, znate, kad je Tadić ono promenio onu rezoluciju, mi smo imali jedan predlog rezolucije za Generalnu skupštinu, kad je bilo ono sad mišljenje u Hagu. A s druge strane, pošto je Vuk Jeremić imao ideju da mi imamo drugi predlog rezolucije, gde će u stvari da na neki način malo relativizujemo taj stav savjetodavno mišljenje i taj predlog rezolucije je bio distribuiran članica. I onda, dok je on letao tamo, Tadić je sa Catherine Ashton se dogovorio i onda je Evropska unija i Srbija dala novi predlog rezolucije i povukli smo onaj prethodni. A u tom predlogu je stajalo da mi prebacujemo dijalog na Evropu i da će to biti razgovor o tehničkim pitanjima. I sad pazite, mi kad smo došli u Brisel, pričamo o tehničkim pitanjima. I ja kažem, bila Catherine Ashton i Hašim Tači, slušajte, možemo mi da pričamo svemu ovome, ali na kraju krajeva mi moramo pričamo o suštinskim pitanjima. I mi zato predlažemo da se što pre to pitanje stavi na dnevni red. Ma nije teo niko da čuje to. Zato što su smatrali da je to pitanje rešeno. Ja kad sam govorio Tačiju o tome kako da rešimo ta pitanja, on je stalno meni pokazivao da ćutimo, da nas slušaju, gledaju. Ko vas sluša? Pa ne znam na koga misli konkretno, ali... Ali evo sad se sve to... A je on pristao da razgovara o tim stvarima? Jeste, kako nije. Ali je ona, ono, uz ćutnju.
Mislim, i to je sve, međutim, evo sad se promenjala ta situacija. Jednostavno, ljudi su shvatili na zapadu da... Sad se o tome govore i u Briselu, i u Vašingtonu, i u Moskvi. Znate kako kažu Amerikanci? Oni sada imaju velike neslaganja sa Evropskom unijom. Sad kažu, gotovo jedina stvar oko koje se slažu je dijalog oko Kosova. Dobra, onda su došlo zatezanje i Nemačke, Angela Merkel, Makrona, da je Evropa nepopustljivija prema Srbiji nego vaši. Što se tiče Makrona, mislim da je to dezinformacija koja je negdje objavljena. Francuska nije protiv i Francuska nije među onim zemljama koje se protive. Znači, ako sada mogu da definišem šta su... Evropska unija u liku Mogherinijeve i Hana je apsolutno za. Pazite, ne mogu da kažem i ne treba da se govori da su oni za predlog o razgraničenju, nego oni su za to da se postigne dogovor između po bilo kojim principima koji neće stvarati negativne posljedice. Mi nemamo nameru bilo kakve negativne posljedice da stvaramo po regionu. Znači, sve američke države, Rusija, Europska unija, Francuska, svi su oni na tim pozicijama da je ovo dobra i možda istorijska prilika da se postigne taj sporazum. Nemačka, Velika Britanija, svako iz nekih svojih razloga ima svoje stavove, ima i drugih zemalja, znači u Evropi, koje imaju te stavove, kao što su neke skandinavske zemlje, ali nisu to tako uticajne zemlje da bi sada... Ali ja opet kažem, ako se postigne dogovor, pa šta ima veza ko je protiv, ko je za? To je dogovor. Znači, nije sada ni pitanje Nemačke to tako pitanje da sada oni neće prihvatiti ukoliko je to zaista jedan efektivan dogovor i dogovor koji neće praviti probleme. A sada, zašto bi taj dogovor nekome pravio probleme? Jer oni sada kažu, to će otvoriti Pandorinu kutiju. Da se prave ljudi... Da će se postaviti pitanje Makedonije... Pa dobro, ali to je, zar to nisu trebali da razmišljaju kad su priznali Kosovo? Pa to je, znači, Pandorina kutija je otvorena kad su priznali Kosovo, a ne sada. Ali dobro. Znači, da je dozvoljeno samo komandanje Srbije, da su granice... Sad su se setili za taj princip teritorijalnog integriteta. Pa vidite, moj, pa slušaj, to je toliko... Ja sam... Pošto ajde moram da bude naša diplomatija, postoji kad tamo pišeš neke note i sad kažeš Ministarstvo spoljnih poslova ukazuje veliko poštovanje prema, ne znam, onima što pišeš, a u sljedećoj rečenici ih ovaj... Koliko piše? I tako sam ja i rekao u ovom Banja Luci na tom skupu, uz visoko poštovanje prema svima vama, vi ste bre licemeri. Tako sam im rekao. A kako izgleda, evo recimo sad, kad su počeli da stižu signali sa Zapada, da se menja politika, ti si bio i u Beču, bio si sad na sastanku ministara spoljnih poslova u Banja Luci, bilo je govora da će se pojaviti i Bežet Pacoli. Da. Pa on je došao. Pa znaš šta, on je došao. Oni pokušavaju da ubace Pacolija. Ne, znaš kako tu ide. On je bio u Beču, ali u kafani. Nije mogao da uđe. Pa znaš šta, ovako, znači što se tiče Kosova, još u vreme, znači na osnovu tog dogovora što je Tadić pravio sa Catherine Ashton o dijalogu u Briselu, počeo je bio taj dijalog, sećaš se da je vodio Borko Stefanović taj dijalog, a sa druge strane je bio Cooper. I u jednom momentu je napravljen određeni dogovor da Kosovo o predstavljanju Kosova u nekim regionalnim organizacijama. Pa sa apostrofom, pa sa... Jeste. Znači, da tako kažem, nisu oni članovi ravnopravni, ali učestvuju. Znači, mogućnosti čak i da budu domaćini nekih takvih skupova. Znači, postoje neke organizacije gde Kosovo... član ili učesnik, a postoji negde gde nije. Evropska unija nije. I sada, ako oni učestvuju, niti je kandidat, jer ne može ni da bude kandidat, jer ove države koje nisu priznale Kosovo to neće dozvoliti. E sada, pošto oni tu ne mogu da prodru, e sada ovi koji su njihovi pomagači traže način kako. I onda u Austriji nisu imali šta drugačije nego da ih pozovu na ručak. I, znači, završili su sve, skup se završio i sada ručak. Sad, slušajte, mene što se rada tiče, neki zovu
gde hoće, nije to sada pitanje u smislu da će ručak ili večera ili čaj ili bilo šta, ali je to veoma glupo, jer to odmah reaguju sad ove druge države koje su tu, neće ni da dođu na taj ručak gde su prisutni ovi sa Kosova. E sad, ovde u Banja Luci je druga jedna situacija bila, zato što je Kosovo pre 4 godine postalo učesnik te inicijative i to je taj proces saradnje u jugoistočnoj Evropi. I Bosna je ove godine predsedavajući, Bosna i Hercegovina. E sada, ja ne ulazim u to. Ko je zvao Pacolije? Da li Sarajevo, da li Banja Luka? Ovdje je rekao... Ne, Sarajevo je pozvalo zato što ministarstvo spoljnih poslova Bosne i Hercegovine je donelo odluku da se taj skup održi u Banja Luci, zato što je tu Igor Crnadak koji je srpski predstavnik. Ali on je od ovih od Mladena Ivanića, oni su na vlasti na nivou centralnih vlasti. A su opozicija u Banja Luci. Jeste. Ali niko nije zabranio Pacoliju da dođe. Ali on nije došao. E sad, može zamisliti šta da on se žali na to, kao nije došao, a pogledaj šta se oni rade tamo, kako se proveo Marko Đurić i tako dalje. Sigurno se on ne bi proveo. Takve kontroverze bile su i u Sofiji, kad je bio sastanak, kad je tadašnji španski premijer Rajoy rekao da ne pada mi na pamet da dolazim da razgovaram s tim banditima iz Prištine. Pa ne, oni su hteli čak i da se slikaju i da sve i on neće. Znači, Španci vode računa i Kiprani, da ne pravi bilo kakav... Neće nikakav kontakt, ni sliku, ništa. Neće, zato što će sutra ovi to da iskoriste i da... Za Kataloniju, za Severni Kipar. Ali posle nastupa... Ali hoću vam kažem da sad kad neko kaže Srbija mora nešto da uradi, slušajte, tačno je da bi naš put ka Evropskoj uniji možda bio brži ukoliko bi došlo do trajnog rešenja. Ali da se razumemo, i Priština... Napredak u razgovorima sa Prištinom. Priština ne može da ide dalje ni korak više. Jer ona čak i ovu viznu liberalizaciju ako dobije, neće dobiti kao neka država, nego piše teritorija. Nema tu. SSP koji Kosovo ima, nije SSP kao i za druge države. Njega su samo Evropski parlament ratifikovali. A ove druge su ratifikovali, naš SSP su ratifikovali države članice. Ali evo, ti si pre dva dana rekao da nisi upoznat sa planom da u sredu jug Srbije poseti Hašim Tači. Prvo da se razume. Da li je to nova provokacija? Pa ne, mislim da nije provokacija, nego je to jedan pokušaj da se sada je to uputo nekom u momentu kada je... Ja znam da Vučić to ne voli da se tako govori, ali ja moram da kažem. Znači, očigledno je da je Kosovo doživjelo fijasko i ovom posetom i time što su prvo to zabranjivali i porukama koje je Vučić poslao, da je Srbija na neki način ostvarila jednu svoju diplomatsku pobedu time što je poslala jasne poruke o tome da mi želimo mir, stabilnost i želimo neko trajno rešenje. I sada u celoj toj jednoj, pošto su oni prvo donosili odluke da se zabranjuje, pa povlačili tu odluku zato što su ih pritisli ovi iz Evropske unije i iz američkih država. E sada, šta da urade u tom momentu? Onda je neki tamo pustio neki medij, ne znam sa tačno koji beše, pustio je vest da će on u sredu sa Hanom da ide tamo. Ja sam odmah rekao našima iz Brisela da pozovu Hana, pošto sam bio, to su mi rekli na RTS-u dok sam gostovao i umeđu vremenu, dok se završila emisija, meni stiže poruka, Han kaže, ovi Hanovi, kaže, oni uopšte nemaju informacije o tome, niti bilo šta, Han uopšte nema nameru, niti je, on je, kaže, tada u Strasburu. Što je dokaz... Ko Tačija može da pozove u Preševo, Bujanovac? Ali to sada, da sad to pričamo Hanu. A što se tiče Tačija, mi tu prvo mora da rešimo sljedeću stvar. Prvo ima poternica za njim. Kako će onda dođe, a da ne bude uhapšen? Nije to tako jednostavno. Znaš šta, mi, bez obzira što se vodi dijalog, postoje neke stvari koje su, neke ratne zločine su iznad svake vrste politike.
I zato i ne može niko da očekuje će mi da glasamo sada za Fatmira Ljimaja. Čekaj, da li je to namjerna provokacija da bi bili prekinuti razgovori? Pa moguće. Slušajte, evo ja, znaš šta sam ja rekao? Ja stvarno znam, i kod nas je bilo, mislim, bilo je ratnih zločinaca i običnih zločinaca, a mi stvarno nemamo takvog zločinca, tog kalibra kao Fatmira Ljimaja, da, lično, da može da bude lično, na čelu pregovaračkog tima. Da je lično stvarno, ubijao. Stvarno, ali, to je čudo. Ali on se vadi da je on dva puta oslobođen. Pa oslobođen je, znaš, njegova sloboda se bazira na nedostatku svedoka, odnosno dokaza, odnosno sve ih je pobio. Tako kaže... Tako je i Haradinaj. Kod Haradinaja piše u presudi da u međuvremenu su nestali svedoci. I to je to. Ali da sada, mislim, šta je sada nama dalje činiti? Mi ćemo svakako nastaviti dijalog. Ali... Dobro, ali čitao si saopštenje vlade u Prištini koji kažu neće nama Vučić određivati ko će biti pregovarač. Pa dobro, a ko će da neka, pa onda nekoga izglasaju. Pa evo sla. Pa čekaj, Poline, pa danas, to je jedna isto tako jedan paradoks, a to je da mi sad imamo situaciju da Srpska lista koja ima svoje neke stavove, mi se stalno nalazimo pod nekim pritiskom, te glasaj za ovo, te glasaj za ono, ako ne glasaš, bit će politička nestabilnost, to ono, pa čekaj sad, oni svi zavise od toga da li će da glasa Srpska lista ili neće da glasa, pa dobro, nek izglasaju oni sami ako neće to. Ako onda da traže od nas, da mi sigurno ne možemo da glasamo za tu vrstu predloga. Vučić je u govoru rekao da su bili veliki pritisci da Srpska lista izglasa Ljimaja za pregovarača. Kako su to bili pritisci? Pa jednostavno, pa ja sam bio prisutan kad ga zvala Mogherinijeva i tako dalje. Pa u tom smislu pritisci da Srpska lista pomogne u stvari da se može izglasati. I mi smo odbili te pritiske, predsjednik Vučić je to odbio i zato ja kažem, pošto sam i lično učestvovao u većini tih stvari od 2012. godine do danas, ja nemam šta da zamerim Vučiću i ja ga zato i podržavam, zato što mislim da je to u interesu Srbije. Zato što se ponašao se čvrsto kada treba da budeš čvrst, a ponašao se racionalno i konstruktivno kada je to bilo u interesu Srbije. I zato i kažem, nema nikakvih ni pomisli o tome da ćemo mi sada da priznamo Kosovo po bilo kakvim pritiscima. Kad kažem da priznamo Kosovo, mislim, u ovoj sada, ako oni žele da se prave neki kompromisi, to je druga jedna situacija, onda možemo da govorimo o tom celokupnom paketu. Ali da mi sada kažemo u redu je, evo, mi ćemo priznamo Kosovo i ne znam ni ja, da mi sad ubeđujemo Rusiju da ona njih pusti, da budu članovi Ujedinjenih nacija, to je stvarno... Mislim, bolje da se neko ne, da prekinemo odmah te razgovor nego da ga neko misli da će ono ne prihvatiti. Da je pre nekoliko mjeseci sve bilo dogovoreno i da je Tači u ime Kosova pristao, a onda je pritisnut protivnicima na političkoj sceni u Prištini i onda dao jedno saopštenje pre nekoliko mjeseci. Nema Republike Srpske na Kosovu, nema razgraničenja, nema razmjene teritorija. A su ponovo razgovori krenuli tim tokom, došli su signali iz Vašingtona, iz Brisela, da bi predsjednik Vučić juče rekao da ništa nije dogovoreno, da on još uvijek nema šta da ponudi ljudima, pošto ni jedna od tih inicijativa nije rešena, nije sigurna, ne postoji dogovor oko toga. Oko čega postoji dogovor uopšte? Pa postoji dogovor da... Postoji dogovor da se razgovara i da je to ponovo legitimno, da nije sve završeno. Postoji dogovor o tome da se učine napori da se dijalogom dođe do trajnog rešenja. Postoji dogovor da se svojim postupanjem stvara jedna politička atmosfera koja pogoduje dolasku do trajnog rešenja. I to je taj dogovor koji oni, na primjer, uopšte ne poštuju. Jer svojim izjavama ne samo da ne stvaraju atmosferu za dijalog, nego uopšte stvaraju jednu, radikalizuju političke odnose i to je, na primjer, nešto što je posljednji put bilo reči, pretprošli put u Briselu.
i da se intenzivira ovaj dijalog u smislu da se češće sastaju sa namerom da da dođe do nekih konkretnih rešenja. Ali još nije su krenuli razgovori o tim konkretnim pitanjima. Ali evo, ti si potpisao Briselski sporazum. Srbija je ispunila sve tačke Briselskog sporazuma. Kosovo ni jednu. Evo, koliko puta je najavljena zajednica srpskih opština? Mi se sećamo one situacije kad je Haradinaj prvi put došao u Brisel kao premijer, kad je Mogherini ustala i prekinula razgovor demonstrativno, kad je on rekao da će on sve ispuniti ako Amerikanci budu tražili, tad je rekao nema više razgovora bez američkog predstavnika. I od tada ovi razgovori idu traljavo, u ime Albanaca govori Tači, mi ne znamo šta Haradinaj hoće. Evo vidimo Albin Kurti, možda sljedeća stvar u Prištini, lider samopredeljenja, kaže da je Vučićeva posta juče bila nezakonita, da nanela štetu Kosovu. Znamo da je Veselji pretio predsjedniku Vučiću da će završiti kao Marko Đurić, da će ga uhapsiti, da će proći kao u Srebrenici, da će biti linčovan. Stvorena je takva atmosfera da predsjednik Vučić sam odustane od posete Kosova. I sam je razmišljao da li da ide, da li da ne ide. Pa dobro, ja znajući Vučić, ja sam to od početka govorio da mislim, sam bio siguran da će da ide. Jer, ali tu je samo bilo pitanje da li će sveukupna atmosfera biti takva da će narod imati posljedice posete, njegove posete, i on je o tome razmišljao isključivo. Da neće da se proganjaju Srbija. Jeste, a ne o svom nekom, o nekim svojim strahovima u očekivanju te posete. Tako da mislim da je poseta ispunila svoju ulogu i drugo, mislim da su bili veoma zainteresovani predstavnici međunarodne zajednice da on dođe na Kosovo i da uputi ovakve poruke. A kako su reagovali na ovu blokadu? Na pa oni su, eto, reagovali su. Nekako su američki ambasador Kyle Scott je rekao da on žali što da. Vučić nije posjetio. Tu je sada pitanje samo, znaš, tu postoji samo razlika u sljedećoj stvari. Kada neko želi, kada neko stvarno želi, on ne daje saopštenja, nego zna se kako to funkcioniše, kako to funkcioniše, on im naredi. Jer Kosovo nema svoju spoljnu politiku. To je rekao Haradinaj. On je rekao da oni imaju spoljnu politiku sa američkih država. Čekaj, on je meni rekao znači, konkretno ako... Pa tebi je rekao, ja mislim, da. U tvom da. Ovaj... On je rekao, nemate vi problem, samo se vi pomirite sa Amerikom i s nama nemate Albancima nikakav više problem. Eto. I, znači, kad neko hoće nešto tako da uradi, i zato ja i kažem, treba, ako neko želi da se zaista ti problemi rješavaju, ne treba se daju saopštenja, jer ta saopštenja su i onako... eto, ovo teško su prevalili preko usana da žale. Obično svim stranama upućuju poruke. Ima neke tajne diplomatije, evo. Mi stalno očekujemo kad su razgovori Putin-Trump, Angela Merkel-Macron, da si o nama razgovara i to često nailazi na podsmeh u opoziciji i zanimljiva situacija je bila kad su se smijali da su Angela Merkel i Trump razgovarali o Kosovu i onda iz kabineta Angela Merkel došlo saopštenje da je to tačno. Da su stvarno razgovarali. Pa jeste, pa zato što ta tema je nemoguće da se izbjegne zato što... To je deo globalnih problema. Tako je. I čak su i sjemačke države i Rusija razgovarali o tome. Mene je Bolton pitao šta Rusija misli o tome. Razumete? I zašto me je pitao? Pitao me je zato što ipak za postizanje takve vrste dogovora je neophodna neka opšta, barem saglasnost tih vodećih sila. Tako da to je svakako bila tema u razgovorima i između predstavnika SAD i Rusije i Nemačke i Sjedinjenih Država. Svakako tema gdje tu neku šatel diplomatiju vodi Angelina Einhorst iz Europske unije. I ona... I ona dio pregovaračkog procesa. Jeste. Zvanično. Pa da, ona je tamo kod Federike Mogherini i ona je na neki način zadužena za... Moderator. Da, za modeliranje između dva neka sastanka. Ona
znači, je u veoma direktnom i stalnom kontaktu sa tim velikim silama i unutar Evropske unije i van Evropske unije. Ali i Rusije? Pa nema ona sa Rusijom, ali ima sa zapadnim zemljama. Tu pre svega mislimo sa američke države, ali tu je i kažem unutar Nemačka, Francuska, Velika Britanija i tako. Tako da je to... Svakako očekujemo da... Mislim da su oni spremni da kada se, ako se pozitivno završi sve to, da to zaista bude jedan događaj koji bi bio i na svetskim razmerama. A to znači kao kada je bilo potpisivanje sporazuma u Camp Davidu između Izraela i Palestine. A je moguće Dayton 2? Pa kako god da ga nazovemo, pošto Dayton nije imao veze sa Kosovom, ali... Uopšte je međunarodna konferencija o Kosovu. Kosovo je postao nezavisno kad su razgovori koje je srpska i albanska strana preko Martija Ahtisarija vodili, kad su doživjeli Brodovom, kad Ahtisarijev plan nije prihvatio ni Savet bezbednosti, ni Srbija, a napisan je Ustav Kosova na osnovu tog plana i stalno govore i čak i Amerikanci da je bio referendum za nezavisno Kosovo koji nikad ne održao. Nezavisnost Kosova nije deo nikakve međunarodne konferencije, već je upravo deo toga da je neko, da je opstruirana ta konferencija u Rambujeu i mirovni pregovori da bi došlo do bombardovanja. I u tom smislu i tu je bilo i taj inscenirani slučaj u Račku, gde su umjesto vojnika su tvrdili da su u pitanju civili. I nakon toga je Kosovo posle 9 godina proglasilo jednostrano nezavisnost. Znači, ovdje je teško reći da se može očekivati neka nova međunarodna konferencija Kosovo. Ali ako dođe do približavanja stavova i do otvorene mogućnosti da se ipak dođe do nekog dogovora, siguran sam znam da postoji spremnost velikih sila da se taj događaj organizuje, pa i samo potpisivanje svega toga organizuje uz njihovo prisustvo i na najvišem mogućem nivou. Je vama to neko najavio? Ja prenosim reči. A to je da ukoliko postoji obostrana spremnost, ukoliko je izvesno... A to je prvo spremnost Albanaca i Srba da se složi. Tako je, da dođe do dogovora. Znači, oni nisu zainteresni sad da drži neka konferencija, pa sad da se tu na samoj toj konferenciji opet vode neki... Kao što je i Dayton priprema da se slože sve strane. Tako je. I onda je samo praktično ratifikovala ono što stanje na terenu i teritoriji. Sve je završeno bilo. Znači, kad bude sve završeno, bit će možda međunarodne konferencije. Pa to ne bi bila konferencija, to bi u stvari bio neki međunarodni događaj gde bi na najvišem mogućem nivou, kao što je bio Dejtonski sporazum, sećate se, to su... To se potpisalo. Jeste. Ministre, hvala najljepše što ste bili gost našeg jutarnjeg programa. Vreme za vesti.